meni nije prvi put da sam u Pirotu. Ja sam igrala u Pirotu svoju monodramu, Oskar i Mama Roz. Ja sad više ne mogu da se setim kad je to bilo, koje godine. Sećam se da nam je bio u problemu ovaj tonac, pa pošto je moja ćerka Anja krenula sa nama, ona je bila tonac. Znači, glumci moraju mnogo što šta da znaju, ali tako? Da, da, morate da, priznati. Da, da, tako je, tako je, tako je. Tako da, mislim, ovaj, onda nismo imali ton, večeras nije bilo malo struje, ali mi smo glumci navikli da, da se snalazimo u raznoraznim situacijama, tako da nije bio problem. Publika je uživala, muškarci su, moram priznati, bili malo stidljiviji večeras, jer su onako oni bili na udaru. U čemu je lepota ženskih razgovora? Eto, posle toliko godine igranja, kako vi definišete ženski razgovor? Pa znate šta, mislim da zapravo niko nije tako ozbiljno, temeljno, a duhovito opisao muško-ženske razgovore kao, odnosno odnos muškarca i žene, ovaj, kao Duško Radović. Mislim da je to ono što je početak cele priče. A onda, kako mi već 40 godina gotovo igramo ovu predstavu na stroje, ne znam da li nam je lepše na sceni ili dok putujemo do te scene. Znači, mi se lepo jako i družimo i prosto, eto, srećna okolnost da su se našla tri glumca koji se i privatno jako poštuju, vole, ovaj, i uživaju u tom svom poslu, odnosno ulogama koje igramo, tako da, eto, to je sigurno. Ne mogu vam u ovom trenutku reći šta je to što bi volela još da igram. Ima mnogo toga, još nekih fioka koje nisu otvorene i Bogu hvala da je tako, jer to jeste onda i radost neka glumačka i strepnja, ako hoćete, i želja. Ništa lepše od tih ambicija.